Ciao. Check the pollaccio. Check. E alza. Puffa. E adesso si ti prepucci. Da. E Blanchi, non si le potella la ljubavi. Quella. Ja sam bukvalno krenula da spavam, a nema veze da se malo pričam. Piti se neka želja, Marko, da, molim vas. Šta? Una! Molim, ljubavi, molim, živote. Nego bi neko je napisao u komentaru Luna! Kako si lepo pevala. Snimila sam te. Nemoj da postavljaš, dobraj. Ne, dobraj. Neću ljubavi. Evo je znala da će ona da postavi. Šta radite? Ništa, evo došla na Mija da spava kod nas, pa evo dilenimo. Prepuškice. Da, svi kažu da su mi očene, pa mora da i počešljam. Pa dobro, one moraju da se češlje. Ja sam ih jednom stavila i... Pitaj pitanja, Nina. Ma nećemo da čitamo komentare, ima mnogo ružnih, nema potrebe, da klanimo. Bore mi da pričamo što mi hoćemo. Ovaj... Drugari se ritu, a? Evo je. Ćao! Ne! Jesu dobro, Niki? Ja vam kao čita, kao komentare. Blanki, ne čite, ljubavi, to. A ne znam ni da počita. Bolje pevaj nešto. Ajde, pevaj. Hoćeš da pevaš opet neku Luninu pesmu? Evo, moram, ajde nešto drugo. Mogu mami. Neko, otpevaj onu pesmu što si pevala meni i mami u autu, što znaš da imitiraš ono, neku englesku pesmu. A sad je pevala, bila je? To sam pevala. A, nisam to bila. Ajde još neko, hoće mami to kaže. Ajde, mami, u koju voliš? U omiljenu. Ajde. Da će naš na patrola. Ne. Ajde. Vidio pa što se sklanja kao neće pred kamerom da se snimam. A ljubav je lepa, si da ne te gledam. Molim te za mene. Ajde. Evo ja ti dajem bit ovdje, ajde. Koju hoćeš? Dora. Lola, gdje je Blanki? Ajde. Evo ću mojim kolima da stava. Ajde, moš. Ajde. Kujem. Kad sve se čute zna, svet na stolu se ugra, kolima, kad sve si čute zna, svet na slove se ugra, sad smo sami ti i ja, u mojim kolima. Bravo!